Ja dam intervju premijeri i dam intervju Telegrafu. Prvi put, ono, sa mikrofonom. I ja pre toga sam dala samo jedan pisan intervju, tipa par dana pre toga. A jurili me, znači, haos. Pisali izmišljena glupost, tako. Nisam dala ništa da je. I stvarno sam bila, kao i ovde. Ništa nisam dala, u principu. I ovaj... Isto ima preko 500.000. Koliko to ide? Da, misli koliko je... Ja sama kao pričam. A znaš što kaže Ničeka? Koji ljudi koji neće biti u finalu fazon, koji otprilike znaju da neće biti ovo, najbolje kaže da izađu tri, fazon 2-3 meseca pre završetka. Kaže zato što su oni tad u centru pažnje. I konstantno se piše o toj osobi sve dok ne bude finale. Razumeš? Da. Jer kad izađe, kad bude finale, kao šta da si ti 15, 13, 12, 10, ko će piše o tebi kraj? Ko će tebe da juri? Zavisi ko što imaš priče. Da, ali prvi mesec jure ljude koji su među 8, vrata. Mm. Šta njega bude stani na kraju 10, 15 ili 20? Mm. Realno. E, ali ja sam rekla, ja prilazim klubu. E, kako da budeš tamo, sam mislim, interesantan.